na Multido Challenge-u vas čeka borba između velike, srednje i male hrane. Biće ukusno, zabavno i veoma smješno. Ostanite s nama! Ima mali Cheetos. Tačnije, mali ljut Cheetos. Blago meni. Ja imam veće pakovanje. To je užasno. Nema šanse to da pojedem. Ako pojedem to sve, sigurno ću napraviti požar. Neka prva bude Lili. Imala je najviše sreće. O da, upravo ste. Imam samo jedan štapić. Sweet salty socks. Sigurno mi ništa neće biti kad ga pojedem. Bingo. Spremna sam da probam. Jao, to je gore nego što sam mislila. Sva gorim iznutra. U pomoć. Ako se neko zagrtne, Austin će uvek pomoći. Pa, jel ti pomogao? Jeste, hvala, ali to je bilo strašno. Želim da vidim šta će biti sa vama. Austin, sad je red na tebe da jedeš čips. O ne, imam vrlo loš osjećaj. Pogledajte koliki štapić sam dobio. Posle toga ću sigurno da spalim celu sobu. Hajde, prestani da pričaš i jedi to. U redu. Idemo. Oh my god. Jao, zaslužuješ aplauz. Svaka ti čast. Je li ljuto? Vrlo, ali trpim. Mary, moramo ga hitno spasiti. Ako Austin pukne, i mi smo gotovi. Hitno treba voda. Izvoli, Austine. Uh, hvala vam, devojke. Šta bih ja bez vas? Verovatno bi izgoreo. Ja sigurno neću preživeti posle svoje porcije. Bojim se da zamislim šta me čeka u pakovanju. A mene baš zanima to da vidim. Oh my god! Jao. Ništa veće u životu nisam vidjela. Kakav užas. Hoćeš da ti spremimo odmah vodu ili mlijeko? Inače ćeš izgoreti. Ne, hrabra sam, jaka sam, ne treba mi ništa. Jao, možda ne bi trebalo da žuriš tako. Stvarno ćeš izgoreti? Ne, sve je u redu. Već kašljaš vatrom. Jer sam vruća. Jao, muka mi je. Izgleda da počinje. Požar, u pomoć. Jao, kakav užas. Kako vruće. To je to, završila sam. Izvinjavam se. Pogledaj svoje lice, Lili. A ti svoje. Oh, opet sam imala sreće. Kakav je to dan danas? Zašto opet moram da patim? I ja isto. Kakav užas. Ne brinite, ja ću da počnem. Imam najmanji luk, brzo ću ga pojesti. Sad ću da vam pokažem kako treba jesti luk. Kakav je? Je luk ukusan? Nije. Još je i mnogo smrdljiv. Ali drago mi je što sam dobila takav mali luk. Već sam ga pojela. Joj, kakav smrad. Strašno. Austin, kod nas će biti još gore. Moram što pre da pojedem svoj luk. Žao mi te, Mary. Da, jedna Mary. Ne mogu suzdržati suze. To je previše gadno. Kao da mi je mačka popišala usta. Fuj. To je odvratno. Osjećam da se posle luka nešto promenilo u meni. Eto, posle luka sve ću vas da pojedem. O ne. Nemoj, molim te. Prestani. Ma dajte, šalim se. Austin, koga čekaš? Vreme je i ti da pojedeš svoj luk. Jako se plašim. Tako je velik.
Не могу ни да го угризем. Знам, изсечи ću ga на други начин. Палук, сад ću те изсечи. Готов си. Ето ти. Кул. Йоу, ти си као прави нинджа. Шта то тако смрди? То се лук отсеча. Једи га брже, молим те. Нечу, али морам. Ајде, пожури. Да, пожури или ћемо повратити? Ма где још брже? И ја ћу ускоро повратити. О май гад! Извините ме. Лук је за све крив. О май гад! Фуј! Треба ми гас маска. Окей. Још једном се извињавам. Какво велико чоколадно јаје! Питам се шта је унутра. Ваши јаје су тако велика, а моје... Чак и мање од обичног киндера. Ха, мери ни, мало среће. Јао, твоје јаје се не види ни кроз лупу. Престаните, то уопште није смешно. Ма дај, само се шалимо. Јао, тако ми се свиђа моје јаје. Изгледа да се Лили предпара у кокошку. Лили прва једе Мери. Јер има најмање јаје. Хвала вам што ме стално подсећате на то. Сигурна сам да ће бити најлепше. Јесам вам рекла. Укусно је. Одакле је мува овде? Изгледа да и она жели чоколаду. Осине, хајде да је убимо. Имам те паће. Хајде, врло радо. Јесте је убили? Супер, сад могу мирно да једем јаје. Готово, сад је ред на мене. Мислим да ће бити још боље него код Мери. Одушевљен сам. Упс. Осино се неће допасти поклон који га чека. Осим ако не воли да једе чоколаду са укусом буба шваба. Јој, одакле је овде буба шваба? Некада су у јајима биле играчке, а сад? Одлази, одмах. Сад ћу те убити. Трчи, трчи, са мном нема шала. Фух, отишла је. Бух, јој. Да, баш си храбар. Лили, сад ти једеш своје јаје. Да, требало би и ја да почнем. Јао, каква укусна чоколада. Недостаје ми само млеко. Са ним би било још лепше. Јао, што нисам на Лилином месту? И ја исто. Јој, шта је тамо? Зашто се јаје помера? Не знам. Хајде да видимо. Ништа се не види. Надам се да тамо није ништа страшно. Хајде да га окренемо, тако ћемо сигурно видети. Јој, то је паук. У помоћ. Паук? Уједи ме, онда ћу постати Спайдермен. Хајде. Остине, како си најман? Боље га склони. Обожавам ове бомбоне. И ја. Посебно кад су велике. Али ја сам добила најмање. То није фер. Поделите се са мном. Шта још? Доста ти онога што имаш на танјиру. Али то је премало. Бомбона је тако мала да је не могу чак ни узети. Шта да радим? Билјушка ми сигурно неће помоћи. Глупа бомбона. Ово је добра прилика.
такое более. То есть тварно много вкусно. Внутри бомбоны сладкий сироп. Много мне се свиджа. Упс, за мало не сам поела омот. Добро, что сам на время приметила. Лили, сад ты. Окей. Уреду. А что че ми, Вилюшка? Свако бомбоне се може поесть руками. Такое и лакше, и лепше. Нечу понавлять мерине грешки. Одмах чу скинуть омот. Ова бомбона не само укусна, веч и врло мекана. О, не! Прснула си ме в око. Сад ми пече. Яо, си не какав си баксус. Немой да кукаш, боле гледай како едам. Благо мені. Па шта, я имам исто бомбону, само вечу. Брзо ću је појести. Мені се једе још. И мені. Хочете још, али нечете добити. Бомбона је толико укусна, да је сигурно ником нечу дати. Мені ће Вилюшка бити потребна. Јој, не могу да се зауставим. Одушевљен сам. То је прелепо. Јао, са ти лица у сирупу. Остине, баш ти лепо стоји црвена боја. Смејте се, смејте се. Знам да ми завидите. Јер ја уживам, а ви не. Ух. Završio sam. To je to. To je bilo neverovatno. Obožavam ovaj izazov. A evo naše hrane. Super. Dajte mi da prvi otvorim tanjir. Wow, čokolada. Blago meni. Imao si sreće, Zak. Obožavam čokoladu sa orasima. Izgleda veoma ukusno. Naravno, to je božanstveno. Orasi tako prijatno hrskaju ustima. Super. Zak, daj nama malo, molim te. Ništa mi nije ostalo, izvinite. Mary, otvori svoj tanjir. Samo ne ovo. Smrdljivi, plavi sir. Ovde nema čim da se diše. Uradi nešto. Ali šta? Uzmi i pojedi to najbrže što možeš. Mary, hajde. Zak, ali ne želim. Ovaj sir izgleda odvratno. Povratit ću. U redu, sam si tražio. Fuj, to je odvratno. Ne možeš tako, moraš pojesti sve. Mary, izvini, sama si tražila. Šta to radiš, Zak? Nema povratka, morao sam. Bože, muka mi je. Sva sam zelena. Odvratno. Sada ćemo se sigurno ugušiti. Upravo si, Monika. Ne mogu da dišem. Imam ideju. Stavit ćeš ti paljku na nos. Tako je. Izgleda da je smrad nestao. Mogu da se vratim. Vreme je da vidim kakvu hranu sam ja dobila. Wow, čips. To, konačno dobre vesti. Blago meni, sad ću da ih probam. Srećna, Monika. Monika je dobila čips. Čestitam. Izgledaju mnogo dobro. Znala sam da me okrugla hrana neće iznaveriti. Čekajte, ali to nije krug, već oval. Nema veze, sad ću sve da sredim. Sad ću da vam pokažem kako izgleda pravi krug. Ne razumem šta radi. Sad ćete da vidite. Wow! Kako je to moguće? Ja mogu sve. Lepo je spalo, zar ne? Nemojte ni misliti. Neću vam dati. To je sve moje. E, sad je to sigurno moj oblik. A to znači da pripada samo meni. Kako su hrskavi. Super. Ne mogu da se zaustavim. To je mnogo ukusno. Monika, upravo si. Čips je odličan. Ovaj put počinje Monika.
Фруktus? Ne mogu da veru. Bode se. Kako da ga pojedam? Jadno, nisi imala sreće ovaj put. Ali nema šta da se radi. Prijatno. Joj, ubola sam prst. Jeste zadovoljni? Šta da radim sad? Potpuno sam zbunjena. Čekaj malo. Pala mi je na pamet jedna genijalna ideja. I seći ću sve igle malim makazama. Odlična ideja, Monika. Eto, sad kaktus ne izgleda tako zastrašujuće. Ne verujem da će biti ukusan, ali bez igala će svakako biti bolje. Kako gorko. Fuj. Takva hrana mi se uopšte ne sviđa. To je odradno. Povratit ću. Ne mogu više da izdržim. Izvinite, ali to je stvarno užasno. Monika, požuri, ne mogu da te gledam. Završila sam. Sad ti, Zak. Nadam se da tamo nije kaktus. Op, sendvič. Kakvo prijatno iznenađenje. Znao sam da je kvadratna hrana najbolja. Sada i vi znate. Sad ću da vam pokažem kako treba lepo jesti. Stavit ću salvetu da se ne isprljam. Tako je, počinjem. Ups, mislim da sam zaboravio još nešto. Treba mi pribor za jelo, viljuška i kašika. I najvažnija stvar, sos. Sendvič bez kečapa nije pravi sendvič. Stavit ću više da bi spalo još lepše. Jo, to izgleda prelepo. Zak, požuri, molim te. Kako god ti kažeš, Monika. Vidiš, već sam počeo. Nije ga lako iseći. Jesi li normalan? Uzeo si kašiku, a treba ti nož za to. Moramo da mu pomognemo, Mary. Mislim da će tako biti brže. Ne boj se, Zak. Otvori usta široko. Šta ste uradili? Hteo sam da uživam u svakom zalogaju. Ali tako je stvarno ispalo brže. Hvala vam. Sad, Mary. Kornet sa sladoledom. Recite mi da ne sanjam ovo. Prelep je. Oduševljena sam. Žao mi je, Mary, ali sladoled ima oblik kruga. Zato ga ja moram pojesti. Kako ukusno. Šta to radiš, Monika? Stani. To je moja hrana. I sad će postati trouglasta. Uzet ću fen i otopit ću sladoled. Ja, otopi se i postaje trouglasti. Kao kornet. Da, Zak, tako je. To sam i htela. Gotovo? Sad je to sve sigurno moje. Je li ukusno, Mary? Da, mnogo. Najbolja hrana na svetu. Baš si bezobrazna. Mogla si dati sladoled meni? Daj nam barem da probamo. Kasno je, već sam pojela sve. Ali verujte mi, to je bilo jako ukusno. Nova hrana, super. Ja otvaram prva. Hamburger, nije moglo biti ništa bolje. Konačno ću se najesti. Kako sočno, ekstra. Obožavam kad imam mnogo punjine u hamburgeru. Ne mogu da se zaustavim. Mnogo je lep. Fuj, Monika, jedeš tako neuredno. Joj, buba švaba. To je sve zbog smeća. Nema veze, znam šta da radim. Dođi, dušo. Tako, sedi. Buba švaba, u pomoć. Mrzim ih. Neka ga neko skloni odavde. Monika, zašto bacaš hranu u mene? Izvini, Mary, nisam svoja kad vidim buba švabe. U redu je, smirite se. Hajde da vidimo šta sam ja dobio. Pogledajte koliko žvaka. A kakav oblik. To je savršen kvadrat. Sad ću da probam. Omot mi sigurno neće trebati. Tačan pogodak. Svaka mi čast. Zak, prestani. Izgledaš glupo. Priznajte, samo mi zavidite. Pogledajte šta ću vam pokazati. Vidite? Dve žvake. Sada ću ih uhvatiti ustima. Jao, oduševljena sam. Bravo. Nemam reči. To još nije sve. Nastavimo. Sve ostale žvake ću također uhvatiti ustima. To je to. Super, zar ne? Hej, zašto niste gledali? Sve to sam radio specijalno za vas. Možda će vas veliki balon iznenaditi. Sad ću ga naduvati.
Samo da ne puknem. Ne mogu, ne ide mi. Sad ću se odmoriti i probati ponovo. Samo trenutak. O ne, ispljunao sam je. U redu, pravit ću se kao da je sve u redu. Mary, počni. Konačno, načekala sam se. Načo, super. Takvi lepi i ukusni trouglići. Brzo ću ih pojesti. Tako. Baš je ukusno. Šteta što sam imala tako malo. Mary, dok si jela, tvoje lice izgledalo kao trougalo. Pa dobro, jer je to moja figura, sve je logično.